Vreme je za reset. Uzmi bonus. Izbroj do 10. Registruj se odmah i igraj 10 dana na naš račun. Ne moraš da biraš. Važi i za sport i slot. Admiral Bet. Više od igre. Ostalo nam je još 2 kola do kraja regularnog dela Evrolige. Crvena zvezda i Partizan su u različitim situacijama. Svi scenariji su još uvek u igri. Da oba večita rivala nastave takmičenja, samo jedan, bilo crveno-beli ili crno-beli, pa čak i da oba kluba ispadnu. Posle 32 odigrana kola, Zvezda je 9. na tabeli sa 18 pobjeda i 14 poraza. Partizan 2 pozicije niže i ima 16 pobjeda i poraza. Superkompjuter predviđa crveno-belima pad za 1 poziciju niže, a crno-belima ostanak tu gde su sada. No, da vidimo šta je potrebno da ga beogradski klubovi demantuju. Za Janisa Sferopulosa i njegove igrače situacija je poprilično jasna, bar u smislu da sami odlučuju o svojoj sudbini. Zvezda naredne sedmice dočekuje Efes, u poslednjem kolu gostuje Panathinaikosu, barem polovičan učinak je nužnost. Jasno je da će crveno-beli pokušati da pred svojim navijačima osiguraju nastavak takmičenja, potom bi rasterećeniji išli u Atinu po iznenađenje. 1 pobjeda garantovala bi play-in, 2 otvorile potencijalno i put ka play-offu. 2 poraza mogli bi da smeste Zvezdu u jako nezgodne krugove van prvih 10 mesta. Ekipa Željka Obradovića više ne zavisi samo od sebe. Da bi uopšte ušao u bilo kakvu priču o prolasku dalje, Partizan mora da pobedi Žalgiris u gostima, pa Real Madrid pred svojim navijačima, zatim i da se nada da će mu se poklopiti neki rezultati. Zadatak je izbeći krugove u kojima su Efes i Barcelona. 2 su scenarija u kojima bi oba večita rivala mogla da idu dalje. Oba podrazumevaju barem 1 pobedu Zvezde i 2 Partizana. Jedan uključuje 2 pobede Olimpije, trijumf Pariza u Madridu i trougao u kome bi Partizan profitirao dok bi Zvezda ostala korak ispred. Manje realno zvuči scenario sa 2 poraza Pariza, jer u poslednjem kolu dočekuju Albu, ali da se pomene. Ako bi Parižani neprijatno iznenadili svoje navijače sa 2 poraza, tu bi mogli da se dogode razni scenariji povoljni po Partizan. Sve i da se Zvezda nađe u krugu, ali Sferopulosovi puleni moraju iz sopstvenog interesa da izbegnu takav, te da u trougao sa Parizom uđu i Partizan i Olimpija. Nažalost, postoje i scenariji u kome večiti rivali ostaju u situaciji da samo jedan ide dalje, ili čak ispadnu oba. U slučaju da Zvezda izgubi obe, a Partizan dobije, dok bi Olimpija imala polovičan učinak bez da Pariz izgubi obe svoje. Dalje bi išao Partizan, ne i Zvezda. Ako bi došlo do trougla u kome su večiti i Olimpija, dalje bi prošao italijanski predstavnik. Ni eventualno ulaženje u krugove sa Realom ne bi mnogo dobra donelo ako u istom budu oba večita rivala. Zvezdi ponajmanje.